Merdita šo. O, Merdita, kako ste ti bogati. Evo, Boga mi ožično. Jel da? Ali pošto sada ti ideš odozdo, s Kosova, ja bi te zamolio da malo uđemo u problematiku dole. Mnogo se zakuvalo. Ja bih rekao. Boga mi. Ključni ljudi su sad u Hagu. Pa jeste, pa ključi, pa tamo se sve zaključava. Pa sad to ti kažem. Pod ključni ljudi. Pod ključni ljudi su sad tamo i sad šta ćemo sad? Sad ćemo na izbori. U Košoves. Znači, to će da reši problem. Pa, Boga mi, ne znam da li će da rešiti, ali Košove mora da ide Vjosa Osmani mi rekla je. Juče smo bili zajedno na ručku jednom. Šta kaže? Kaže, znaš šta Lili? Nici nas, nici njihov, kaže, opasan si ti. Rekao što se otvoreno da pričamo, kaže, mora izbori. Vidi šta će kad otišao je. Dobro. Svaki predsjednik, on jeste sad pod ključom, ali imao je jedan specijalan ključ u jednu sefu. Dobro. I on je dao jednom čoveku. Taj ključ da čuva? Da, bome. Nećemo da kažemo ko je taj čovjek. Nećemo da kažemo ko je, zna se to, ali ajde da neka bude Aljilji, je rekao ja. Naravno. I kaže, međutim, on budala uđe u skupštinu da otvori taj sef i Vjosa Osmani, kaže, naiđe. Vidi i odmah izbori. I kaže, šta sad, komenzi bite, ključ, tamo komentacija veliki. Dobro. Vjosa pošalje to u Hagu, svaka čast za njega. Pošteno, znači u Hagu da se ima i mene kad zove. ne lezi vraže. Sad kad bi ja rekao srpski posla, možda bi grešio. Da, razumijem. Uglavnom nema komentacija više od pola. Ja mislim to je pošta možda pogrešno transportovala. Slave plate u Hagu tamo. Tako, ja mislim da je to u pitanju. I onda se pismo zagubio jedan. Jer moj komšija Toplica, on vozi poštu kombijem. I vrlo je moguće da su u vrata bilo Moguće. Malo pa je to uglavnom, kažem ti, iz Hagu mi zove čovjek. Kaže, Lidi, hitno, kaže. Kažem, šta hitno, ne mogu, kažem, čoveče da doći. Kaže, ti ne moraš ni da doći, kaže. Samo pošalji. Pošalji. Rekao, ako šaljem, izgubit će opet, vidiš kakva pošta. Neće, kaže, to sad elektronski, to što ti šalješ. I morao sam. Znači, belo, debelo. Jel' tako? Boga mi kako znaš, Pa znao sam, pa drugačije, to ne može da se ispegla. Na lopate, to. Tako je. To ni vakcina ne može. Tako je, to ne može ni vakcina da. Pretpostavio sam. Šalji, kaže, nekoliko džakovi. Znači, to je, što bi Srbi rekli, keš. Keš da ga je veš. Tako. Baš tako, evo ruke. Dobro. Ali da ti kažem jedna stvar. To sad ozbiljno da pričam. Čekaj, a Dritan? Pa pusti, reći ću ti za Dritan, ali ovo debelo košta Hag. Svako ko u privatnom biznisu je u Košoves, svako ko ima bilo koga u stranstvu, da radi posao. Prvo Hag, pa onda kući. Ako nećeš, ima dokumentacija. Ima ko hoće. Ima dokumentacija. Dobro, znači, klasičan državni reket. Nemoj da lažem. Gde li su to vidli, majku? Pa ne, oni Kosovo i Srbija. Tako je, pa jasno. A Dritan kažeš? To su međunarodni odnosi Srbije. Da, jes, međunarodni. Tako je. Da ti kažem za Dritan, opasno je zagrižao, ti zubar si. Jes, pa ima jake zube. Ima jaku zubu. Svaka čast, hapsio je ovoga, šta je hapsio, priveo je za prostornu planiranju Budve, priveo ga je i sad meni kaže imaš ti tamo neki plac, kaže planiraš da, rekao slušaj nemoj da mi meša sa njega. Ja sa njega, sa Milo Đukanović, ništa. I on kaže dobro vidio sam kaže ovo, ali njega hapsio je i sada taj čovek, opet neću da kaže Aljilji je rekao, on je tesno povedao, odnosno prvi čovek je bio do Milo Đukanović. Do prekjuče. Ali da li ostati će još ili će da mu slome kičmu, šta se kaže? To ćemo da vidimo.
Ali ajde da vidimo šta Milo radi. znoji se, ako je hladno. Jasno mi je to, to mi je jasno, ali to je jasno. Ajde da vidimo Ilir Meta šta kaže. Čuo si za Ilir? Kako ne? Pa kako ne? Zato te i Slušaj, pitam, da ti kažem pošto meni nije jasno odakle je Skenderbeg u Srbiji. Pazi, Skenderbeg, pravo ime mu je Đurađ. Đurađ. I on stvarno Srbin je, to je istorijska ličnost koja je postojala i tako dalje. Što su ga prisvojili, znači, albanski. Ne mešam šiptari, šiptari su nešto drugo, Albanci, znači jedna Albanija zemlja, šta mislim. Oni nemaju istoriju, čovječe, koju istoriju imaju? Znači sve što, evo sad i preko Kosove pokušaju, naše crkve, naša istorija, naši ljudi da prepeglaju, da Tesla bude Hrvat. Ne može. Ne može. Znači ne može, tako i Skenderbeg. E sad, to je, nije bruka za kako zove čoveče, predsjednik Albanije. Nije bruka za njega. On je dodelio jednom našem čoveku, odnosno čoveku u Srbiju, dodeljuje titula vitez od Skenderbega. Dobro. Pa čekaj, gde je Gašić, gde je Vulin, gde je Brnabić, gde je Vučić? Pa tu su. A tu su? A primaju vakcinu, oni možda čekaju red. Tako je, pa oni su zauzeti ljudi sad. To sam taj sam teo da čujem, Pa normalno, Ilir Meta da može da dodeli Srbinu. Skenderbeg u Srbiju, u Medveđu. U Medveđu. Jasno mi je. Naš država čuti, a idi da priča. Naravno. I da vratim dole da mi uzmu pasoš, još nisam dobio ovaj. Upravo si, kasni ti ovaj srpski. Kasni ti ovaj srpski. Kad smo kod Srbije, šta kažeš i kako komentarišeš članove odbora za financije Republike Srbije? Dakle, oni zasedaju u hotelu visoke A kategorije, tako je, gde je noćenje preko 150 evra, 200 evra. Pa gde da zasedaju? Pa dobro, u redu je, razum, pa u vladi Srbije, da tamo imaju Pa postavljene vidiš, države. ali kako, sam rekao si, oni su odbor za kontrolu troškova Skupštine Srbije. Dobro. Tako. Kako on zna tebe da kasni? Znači, mora da ide, da troši, da vidi kako to izgleda u ličnu iskustvu, da bi mogo da ti kazni. Jer oni to nikad nit su vidli, nit su čuli. Znači oni se sad prvi put susreću sa takvim vidom kriminala. Drugo, taj stvar znam, oni, narod Srbije ne snosi tu trošku. To će da se odbije od pretplate RTS. Čekaj, ali to nije ukinuto? Ne. To Vučić je rekao pred izboru. Ukinut će. Ovi Adanovi ukinut će. Pa šta da ti priča dalje? Znači, pred sljedeći izbori opet će da ukida. Sigurno će da ukine, samo sada smo poskupili do sljedećih izbora. Taj sam teo da ti kažem, vidiš kako pamtiš Boga. Živ mi bio, Anjiš. Vidimo se, aj čao.